Svi koji komentariš na Lučkom, ovako žive. Ja sam zbog Lučkog... Zbog Lučkog imamo kristalni iz Beča. Ova alegorija moja je također lučko.com. Da, to je inspiracija odatle. Da. Nisam na društvenim mrežama, nemam Facebook, ne bavim se glogom i blogom, ali je bilo dosta ljudi koji su me informirali o tome, bliskih prijatelja i tako dalje. Neko posebno osjećanje? Nikako. Ne, nemam neki posebno stanje stvari u odnosu na činjenicu da sam postao poznat na Lučkom. Živim jako dobro od svog posla i živim u Zagrebu. Zagreb je adresa, radim svugde. Hrvatska je jedna od mojih tržišta. Radim internacionalno, tako da... Nisam vezan ni za jednu kuću, ja sam freelance artist, slobodan umetnik koji radi po pozivu i radi po izboru. Kada mogu da biram, izbor je luksuz. Ja sam se u Lučkom zadesio zato što koristim taj fenomenalni servis koji se zove BlaBlaCar, koji koristim i zaista autobus ne mogu. Često sam na relaciji Rijeka-Zagreb jer i tamo isto radim i sarađujem sa riječkim HNK plemenitim zajcom. Tako da postoji sad taj neka opcija da vi, ljudi koji se voze na raznim relacijama, voze prazne auto i onda da bi šerovali svoje troškove, stavljaju svoje auto i ta je osoba koja me vozila tog dana, nije imao ni klimu i tako dalje, vrlo je povoljno. Ne radi se o novcu, nego se radi o tome što zaista brzo dođeš, naravno ako su mladići ili devojke riječkih registracija koji vitlaju na autoputovima, tako da bi jako, jako brzo dođe. Tako da smo mi u principu na naplatnoj rampi bili za sat i 10 minuta, pa smo onda još sat i 10 minuta čekali na tu naplatnoj rampi. Onda smo stali u tu gužvu i onda mi je prišla vaša koleginica. Mislim da smo bili jedina registracija koja je bila Hrvatska, ostali su bili neki Česi, Poljaci i ostali ljudi koji, eto, nemaju ENC. Pa sam se ja pitao zašto za Boga, pošto eto, imao sam tu privilegiju da doputujem čak do Slovenije, onda mi je bilo egzotično to saznanje da Slovenija sa 200,5 metara autoputa se setila da ima najskuplje vinjete na svetu. Tako da nije mi jasno zašto Hrvatska ne uvede te vinjete da svi budemo mnogo protočniji. Ima najbolje ceste u Evropi, jedna od najboljih ceste u Evropi. Ja sam upravo došao iz Milana prekjuče i vozio sam se jezom italijanskim autoputevima i tako. To zaista niko nije rekao. Zaista nikom nije palo napad da se uvede vinjeta. Pa Češka ima vinjetu, Austrija ima vinjetu. Znači, u principu sve države iz okruženja koje imaju neke validne autoputeve, mada Slovenija nema nikakve autoputeve, ima vinjetu, ne razumijem zašto mi to ne uvedemo da, zbog brže cirkulacije, jer ovo je zaista doesn't make you wanna come to Zagreb anymore. Sat i po vremena, čovjek bez klime, baš je bio Mad Max, osjeća se kao Charlize Theron, još samo da isečem ruku i evo je Allegra. Vidi, ja sam htio da se maknem, ali sat i po vremena mi je trebalo da se ošte primaknem Lučkom, a kamo li da ga prođem? To je bilo onako, izgledalo je kao neka nedodirljiva misija, ko prelazak u rumunsku granicu 82. Reci, baš je bilo Severna Koreja, Ono s čime se sada bavi, ja sam dosta radio abstraktnih predstava ili predstave koje se bave muzikalnošću i nekom mojom konceptualnom pričom. Ono što me sada trenutno zanima, to je prikazivanje velikih klasika ili malo manje važnih poznatih klasika, na staviti ih u baletsku formu i tako. Eto, to je to. Primjerice Ana Karenjina, primjerice Opasne veze koje se trenutno izvode na Dubrovačkim letnjim igrama i Šeherezadom koju sam nedavno radio u Hrvatskom narodnom kazalištu u Rijeci u Zajcu, Romeo i Julija u Rigi i tako. To što sam ja rekao na Lučku, najmanje interesantna stvar što se mene tiče. Stvarno, to je jedna najmanja stvar od mene. Tako da dođite u teatar, ne bojte se teatra, to jeste jedan elitistički sport, ali dođite, tamo se dešava prava stvar. Jer ono što ja radim je mnogo interesantnije nego što imam da kažem. Mislim da način izražavanja, moj pravi način izražavanja je tamo. Tamo u nemuštom teatru, no. Ali ne bi dozvolio da si jednostavno nasmijao svih ideja? Apsolutno, pa svako ima prava interpretacije svačega. Onog trenutka kad ti nešto kažeš, to ostavlja mogućnost ljudi na interpretaciju. Neko se naljutio, neko se nasmejao, neko je zaplakao, neko se pokajao, neko je... Bring it on, it's fine. Mislim da je svako od nas javna ličnost onoliko koliko je izložen, no. Pa zato i služete i glogovi, blogovi i tako dalje, da ljudi valjda bogate svoje siromašne životiće, valjda ne znam.
Čekaj, imaš li ti kapicu naočale? Sun protection? Sun protection, of course. Naočale da, kapica ne. Ali vaša novinarka izgledala onako već pristojno pripečena, onako, ka direkciji Indire Gandhi. Već je bilo onako potresno jadno. I kameram bio neki mladi, plavi, onako trčkao za njom, da. Ideja za uvod vinjete nije loše, izbjegla bi se gužve kod napaljenih kućica. Zaista niko nije pomislio na vinjete. Really? But Mariah's scary. Nekultura i njegovo iživljavanje nad nama, Miki. Ne znam ko ide u Srbiju na godišnji odmor, ali dobro. Mislim, flagrantna razlika između autoputeva je onako baš, ako hoćeš da lečeš kamenu bubregu, pređi u Srbiju. Da, ono baš je jako fino. Kažem ti da zaista nisam obrazovan što se tiče, nikad u životu nisam ni na jedan komentar, nikad nisam, ne komentarišem apsolutno ništa, niti ikad zaista realno čitam, možda ne znam gde se tu uđe da bi se to stavilo i zašto misli domaćica da je njen komentar bitan. Mislim, domaćica je vjerojatno domaćica, tako da neka gricka keks, ne znam što ti kažem.